dobre! Tata, spavam, pa kako ne vidiš? Probudio si me! Vidim da spaš. Ti znaš koliko je sati? Koliko je sati? Ne znam koliko je sati. Osam da ta. Koliko ti škola počinje? Ma, tata, ako zbog toga pitaš, ako misliš da će zagasiti, neću. Škola počinje u sedam. U sedam počinje? Pa koliko si rekao da je sada sati? O, pa sad je osam, rekao sam ti već. Osam je? A u sedam ti počinje, ne razumem. Tata, učio sam do kasno sinoć uveče. Ne zanima. Ustani iz kreveta, obuci se i kreni u školu, ima da se izviniš Razreni što kasniš na prvi čas. Evo, tata, kreće odmah. Ne znam šta će da kažeš Razreni, bude li neopravdan? Znači, ne bude li ti opravdan ovo što si sad zakasnio? Znaš šta će da te čeka kada dođeš kući. Ajde malo da se ubrzaš, obuci tu jaknu i torbu uzmi i da kreneš u školu. Eto tata, a si mi spremio neki sendvič za školu? Da, spremio sam ti, ja sam celo jutro sam ga spremio. Čime tata? Sa popcornim dživđazlama u sosu brva puta. Šta je sad to tata? Šta, kreći, napravio sam ti običan zadač koji uvek jedeš. A, dobro, šta da ti kažem? Ne treba ništa da mi kažeš, stani. Evo, stao sam, šta sada? Da se izvini žalim da ne dobiješ napravdan i to je to. Ćao. Ćao. One eternity later. Tata, vrati sam si iz škole. E, gde si Mičko? Kako bilo u školi? Pa šta znam, tata, bilo je dobro. Jel sigurno sve bilo dobro? Pa sve je bilo dobro ako izuzmemo da sam gađao nastavnicu petardama i da sam preskakao ogradu, tako da... Sigurno, tata, sigurno. Sendviči kakvi su ti bili? Pa sendviči, pa dobri su bili sendviči, okej. Okay. Znači, sve si sendviče pojavio. Pa ako ne bi račun da sam dao Marku i Nikoli da pojede, su meni bili jako gadni, a sad umiram od gladi. Da, tata, da, sve sam ja pojavio, nemaš brige, bili si super. Joj, Mitko, baš mi drago da čujem. Sad ću ti svaki dan praviti iste takve sendviče da jedeš. Super, tata. Sljedeći sendviče će da budu pojačani sastojcima više nego ove, će bit će bolji. Pa ne sumem ja u to. Gdje bre krenuo? Idemo si igrao sa Perom i Nikolom napolje. Kakve bre Pera i Nikola, ulazi vamo da učiš. A, pa svi se igraju napolje, samo ću jako debil morati da učim. E pa onda ćeš biti debil, ulazi vamo i kreni da učiš. Evo dobro. Ti ćeš jedini da imaš tu opomene, neke kečeve, ništa nisi pobrao, sad će kraj godine. Ne znam što mi nikad ne dozvoljava da si igra sa svojim drugarima, baš i neki. Možeš ti vremena u školi 6 sati da se držiš sa svojim prijateljima, nekad dođeš kući, kući se uči, skida ti torbu i onda da kreneš da učiš. Evo, skida, ale, uvek nervira. 2 hours later. Znači, pojedi sve to i da kreneš da učiš kao što sam ti bio malo pre rekao. Dobro, da. Ti se sviđa sandvič? Ma kako da mi se ne sviđa ovaj hleb od prekjuča što si kupio, ne mogu ni da grizem koliko je tvrdo. Da, super je sandvič. To što ja tebe nekad malo gredim, to je sve iz ljubavi. Da, iz ljubavi me lomiš kajšem od batina. Nam, znam tako sve. To je tako da bi ti postao bolji čovjek, razumeš? Ma što je razumeš, da nemoj zbiga. Šta ima da učeš fiziku i matematiku, ali? Ne znam, tu sam sve već naučio. Šta onda imaš da učeš srpski? Pa da, srpski i istoriju. A, pa dobro, to ćeš brzo naučiti. Fizičko! Eto, ti sam fizičko spominješ. Šta ja, moraš da znaš sklekove da radiš, ti ne znaš. A šta ja ne znam, kako ne znam, znam da radim sklekove, znam dobro da radim sklekove. Koliko možeš sklekove, ajde da čujem. Mogu, najlaganije mogu 5 uradi, pravi mi. Pa ti ako 5 možeš da uradiš, ja sam super. Pa tata, ti si onda super, pa vidit ćeš sada će raditi kako da je petica zaključena s fizičkom, jer sam radio pravilno 5 pravi sklekova. Jedva čekam da vidim tu peticu koju budeš dobio iz fizike. Eto, jedva čekam. Nisiš, završio sam sam ja. Prije učiš. Ha, ne mi čovjek ni da sažati, evo peđe. Šta se odmah udaraš? Krivi da učiš, nemoj da se omušu sobu, a da ne učiš, a ti jasno? A sve jasno. Thousands of tears later. 1914. počeo prvi svjetski rat. A što ja moram da učim istoriju, šta mi to treba u životu? To ne smaram. Ovoj stvari mi neće trebati, bolje da učim nešto, ne znam, nešto će da mi treba poslije u životu, a ne ovo kad je počeo svjetski rat, bre. Učko, šta radiš, bre? E, tata, evo učim, vidiš, učim u prvom svjetskom ratu iz istorije. Važi, ja idem da prođete malog Donka, da piške i kaki, ti uči to, nemoj da si slučno zapušavao. Vidimo se. 2000 years later. Ma čuj da učim, ne pada mi na pamet, sad dok nije kući, konačno mogu da uzmem kompjuter i da igram igrice koje mi se igraju. Meanwhile... Šta se ovaj mali retard mene, već sam ga tri put zvao. Čekaj, drugar, Čale me zvao tri puta.
Ubiće, moram da ga pozovem. Mama, čale, zvala si me. Gde si ti, bre, zvala sam te 4 puta, već ne javljaš se. Pa evo, u kući sam uči, nisam vidio da me zoveš, sam učio. Ma ti si mičko retar, kad dođem kući, vidit ćeš kako će kažeš da radi. Što nam pretiš, učim vredno rade, učim istoriju. Znači, sigurno učiš. Sigurno, tata, učim, evo, kad dođeš, vidit ćeš da sam naučio već 5 stranica na A zašto me lažeš, Mičko? Ne lažem, tato, šta pričaš? A šta je sa onom kamerom što sam postavio u tvojoj sobi i gledam tačno šta radiš sve? Kuljom, tata! Ma ne vidiš, to je, ja sam nju sakrio. Znači, bolje sad odmah sve da mi kažeš, nego da ja dođem kući da napravim karambol, ti jasno? Dobro, tata, čim si otišao, uzao sam malo da igram igrice s drugarima, a sam bukvalno sve na ovu. Don, idemo, Mičko je gotov da znaš. Tata! Drugari, moram da idem, čujemo se. Ćale, tata, me ubij! Moram brzo da učim. Ćale, evo učim, Buga, možda mi ispitaš šta god želiš. Nemoj, tata, molim te! Ceo jedan dan kasnije. Ja, pa nema mi druge. Moram mazati Ćalata, moram da mu se pohvalim za moju... novu frizuricu. Ali šta ako još fljut na mene, juče sam baš dobio po guzi dosta. Ajoj, ne znam šta da radim. Ma dobre, nazvaću ga. Da, čovjek sad još kad bi se javio, bilo bi odlično. Halo! E, tata! Šta je, Mičko? E, šta radiš? Vraćam se za posla, šta me smaraš? Dobro, šta vičeš odmah? Šta je, zbog čega me zoveš? Zovem te da ti kažem da imam jednu novu za tebe. Kakvu novost, da si dobio keca opet? Nije, ne brini, ovo je super novost. Ajde, da čujem ja tu super novost. Šiša sam se, tata, vidim, ne vidiš, šiša sam se i vada sam sredio. Al ti je novost, pa ja sam se šišao. Zrzaš i ti si? Da. Au, tata, sad ćemo biti obojice lepi. Da, samo ako ti bude iste frizura kao moja, dobit ćeš batina. A čemu to, tata? Nemoj da je slučajno iste frizura. A dobro, ima milion frizura, tako da siguran sam da se nismo, ono, ošišali na isti fazan. Pa zbog tvojeg dobrog se i ja nadam. Pa dobro, ajde, čao. Čao. Samo uzme preti, uvek mi preti. A što je on takav? On bi trebao još malo da dođe. Bolje je da ja uzmem da, a ona kad dođe u sobu da vidi da ja učim. Realno. Bukvalno sam skonto da sad pričam sam sa sobom naglas. Pa ako ću već pričati sam sa sobom, bolje da to bude u sebi nego da me ne daj Bože neko čuje. Ah, kako sam glup. I bukvalno opet sam ponovio isto, kako sam glup. Mičko, šta radiš to? E, tata, evo, učim kao što vidiš. Šta ti to na glavi? Šta mi to na glavi? Kakva je to frizura? A pa frizura, tata, i brada, jel vidiš kako sam uredan i lep? Da vidim tvoj frizur, što si navugo tu kapuljaču tako? Jo, Mičko, jadan ti. Tata, nemoj mi samo reći, nemoj mi nam reći da smo svi isto šišali. Iste su nam frizure i brade! To namjerno radi! Kako ja mogu to da namjerno radim? A namjerno to radiš, ali oči, ti je voliš kad mene udaraš kajše. Nemoj da se gubiš, naravno da ne volim, nego ti ideš i špioniraš me dok se ja šišam i namjerno hoćeš da me kopiraš. Što pričaš? Ja tebe špionirao, ti si mene špionirao da bi dobio po guzi kajšem. I viš ti kakav si tata. Kakav sam tata? Kakav sam? Najbolji tata na cijelom svijetu, malo se šalim tata. Tako sam i mislio, aj sad krenem da se šišaš da ne bude ista tvoja frizura kao kod mene. Oj tata, tek sam se sad ošišao, šta pričaš? Kreni da se šišaš, ne želim da bude tvoja frizura ista kako kod mene. Dobro, daj mi vremena malo da smislim koja će frizura. Ma neću čekam ništa, krenem da se šišaš načelo, boli me uvo. Molim, ponepo da mi napomeš, si ti normalan? Normal, hoćeš ti kaj, hoćeš kajš? Dobro, neću kajš, okej. Onda se kreni šišati načelo odmah. Da se šišam na cijelo, da ne mi dobijem batin, eto kakav je. Kreni bre, ubrzaj korak! To je taj video od ovog skeča, nadam se da vam je bio zanimljiv i dobar. Ostavite like obavezno ako želite da vidite još ovakvih videa sa Mičkom i Ćaletom. Znači ne tip videa šorceva kao što je ovaj, nego ovako dugačak format koji ste upravo bili gledali. Ako želite ovakve dugačke videa sa Mičkom i Ćaletom, ostavite like, idemo na 10.000 lajkova. Također ne moram da govorim ko se ne subscribe-o, ne znam šta čeka, to crno dugme subscribe, udarite. Idemo na tih 400.000 pratilaca. Hvala vam srce puno na velikoj podršci. Mi se veoma brzo uskoro vidimo, a do tada imate ogroman pozdrav. Ćao!